Sada radimo zadatak koji glasi: zapremina staklene čaše je 60 cm kubnih, potrebno je da odredimo masu čaše. Ajmo za početak da vidimo šta nam je dato u tekstu zadatka. Dakle, dato je da je zapremina staklene čaše 60 cm kubnih, dakle pišemo V jednako 60 cm kubnih, potrebno je da odredimo masu čaše. Da bismo znali da odredimo masu čaše, potrebno je da vidimo kolika je gustina čaše. Gustinu čaše ćemo videti tako što ćemo tražiti gustinu stakla. Ako bacimo pogled na tablicu, vidjet ćemo da je to 2,5 grama po centimetru kubnom. Šta nam se traži u zadatku? Traži se da nađemo masu čaše, dakle M je jednako znak pitanja. Ajmo da rešimo zadatak, dakle rešenje, kako bi ono izgledalo. Mi znamo da je formula za nalaženje zapremine čaše, dakle ρ stakla, jednako M kroz V, ali nama treba koliko je M, kolika je masa. Dakle, masu ćemo naći tako što pomnožimo tu gustinu stakla, odnosno gustinu čaše, i pomnožimo sa njenom zapreminom. Dakle, masa će biti jednaka, umesto gustine čaše, odnosno gustine stakla, pišemo 2,5 grama po centimetru kubnom, podatak koji smo videli iz tablice, puta, umesto zapremine pišemo 60 cm kubnih, podatak koji imamo iz zadatka, skratimo centimetre kubne sa centimetrima kubnim i dobijamo da je masa jednaka, negde sa strane pomnožimo 2,5 puta 60, to je bukvalno kao da smo pomnožili 2,5 puta 6, pa ćemo kasnije da dodamo jednu nulu, 6 puta 5, 30, nulu pišemo, 3 pamtimo, 6 puta 2 je 12 i ona 3 što smo pamtili to je 15 i rekli smo množit ćemo sa 60, dakle dopisujemo jednu nulu i stavit ćemo zarez, tako da posle zareza imamo samo jednu decimalu zato što smo kod činilaca imali samo jednu decimalu, dakle masa će biti 150 grama, od jedinica su nam dakle ostali samo grami, centimetre kubne smo skratili, ovo je rešenje zadatka. To je to što se tiče rešavanja ovog zadatka. Pozdrav!